Dobroveče, poštovani gledalci, još jedno izdanje emisije Ćaskan je pred vama. Znate za onu najstariju knjigu na svetu, čini mi se najsvetiju, pa tamo kaže i beše svetlost, a on zna nešto drugo. I beše pokret, a to je čuo od svog profesora Rudolfa Labana, kad je stigao do Londona i svega onoga što je i odabrao da mu bude životni poziv, a čini mi se da priča nije počela baš tako. Ali da ja ne bih oduzimala vreme u ovoj emisiji, pa bila najbitnija, jer ja sam ovde samo zapravo neko ko je domaćin i ko je vodič, poželjet ću dobroveče Milošu Sofreniću. Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, hvala na ovom divnom uvodu. I na početku beše pokret je možda moja omiljena rečenica i inspiracija u životu. Ali ono što stvarno želim da daš nekako, da otkriješ bar malo, bar jedan sloj gledalacima u televiziji Panonije, jeste da to nije bilo tako, da ti zapravo jesi gajio ljubav prema plesu jako dugo, ali da je trebalo jako puno vremena da prođe, da bi stigao do svega toga i da bi evo sad odabrao da to bude tvoj poziv. Kako je u stvari sve to krenulo, Miloše? Pa da, da demistifikujemo, ovo je završna stanica, bila je na početku beše pokret, znači došli smo do stadijuma happy enda, ali u moj liniji dramatruškoj života na početku beše pakao. Da. Jer sam ja u 6. godini na probama u Narodnom pozorištu, da me majka odvela, to su bile probe Labudovog jezera, prosto shvatio sedeći u publici da je to moj životni poziv, ali onda divna balkanska filozofija i kultura mi prosto nije dozvolila da se time bavim, jer se to ne smatra muškim poslom i tako dalje i tako dalje. Tako da time nekih 17 godina kasnije sam ja tek u 22. godini upisao pokret u Londonu, tako da sve ima svoje. Onda je pobeda na neki način bila slađa, jer je put bio trnoviti. A dobro, ko je više za teza u toj priči? Šta će da kažu komšije? Majka, pretpostavljam ne. Mislim da je tata bio, ali to je prosto jedno genetsko nasleđe, da postoje određeni normativi po kojima se zna ako imate ćerku, čime će se ona baviti, a čime će se baviti sin. Isto su bili znakovi pitanja u okviru familije, da li da moja sestra Ana bude glumica, da li to je isto častan posao. Tako da je ovaj problematika profesije kojima ćemo se baviti, umjesto da osluškuju, čitava sredina da osluškuje šta bismo mi voljeli, mi smo morali da zadovoljimo neke kanone i onda smo Ana i ja jedinstveno rekli ne. I onda je Ana sada postala glumica i pevačica. Tako je. A ti si postao na potpuno zgražavanje, ali šalu na stranu. One su sada najponosniji, ali ima ona divna floskula koja kaže ono što vas u životu ne slomi je, to vas ojača. I samim tim na neki bizaran način sam i zahvalan tom putu, zato što sada svaki svoj uspeh i svaki korak možda i više cenim nego da sam krenuo tada, ali ja inače ne volim te konstrukcije šta bi bilo kad bi bilo. Tačno. Ali, jer mogu da samo sudim realnost u kojoj sam, ali definitivno svaki korak cenim i istovremeno tu sreću delim i sa studentima i tako dalje. Nekada mislim da prijateljima malo ide mi na nerve sa tom neograničenim optimizmom koji imam, ali pošto nisam lako došao do njega, onda prosto imaju jedinu opciju, se naviknu na taj moj optimizam koji im na kraju inače i prija, kome ne. Jer misliš da se optimizam muči kroz tako veliku želju i stremljenje kao što si i ti imao? Testira se, kao što smo ceo razgovor počeli sa starim biblijskim citatima, pa sad transponovano u kontekst kojim se ja bavim. To jesu određena testiranja i život je inače jedan veliki test ljudske i estetike i etike, i to je negde moja misija i hvala ti na ovom razgovoru, jer mene za svaki intervju je divna prilika da razmenimo neke divne misli, jer živimo u vremenu ironično medijskom koje zapravo nudi jako malo kvalitetnih informacija i to zapravo usporava ljudske umove, sve što smo i u Zelenoj sobi pričali pre ovog snimanja, a cela po meni je najveća smrt ljudskog bića kada prestane da bude misleće biće, jer po tome i jeste ljudska sobstvenost
sorta ima tu fantastičnu prednost i onda je tragično ako je na koristi. Da može da misli. Da može da misli i da je sposoban da misli. Tačno. Imamo jednog zajedničkog ono, kao lika u životu, Pogorelića. Ja sam bila u srednjoj školi, pa smo svi gledali Pogorelića i rekli, pa kako je moguće da postoji ovako biće? A tebe je potaknulo nešto drugo, da se ti malo zanimaš za klavir, pa i to nešto krenuo, zapravo ti možda u 6 godina nekako, jel da? Tako je, ja sam zapravo, kad vam zabrane jednu granu umetnosti, onda da prosto ne biste odlepili. Onda birate drugu. Jer to je ono, kao što se kaže u fizici, energija može samo da kruži, menja predznak, ne možete da je sankcionišete. I velika je tragedija kad ljudima iz različitih okolnosti nije dozvoljeno da realizuju svoj talenat, jer ja mislim da onda unutrašnji pakao zaista kreće. Jer pravo ja, vaše unutrašnje, a da ne idemo sad u jungovsku liniju, zaista traži da izađe napolje. Tako da Pogorelića sam u nekoj 6. godini doživeo i taj famozni koncert u Sava centru. Da. U njegovom famoznom belom fraku i tako dalje i tako dalje. To su slike koje ostaju, a evo nekih 25 godina kasnije je njegova divna interpretacija jednog Brahmsovog intermeca uz određenu intervenciju fantastičnog LP duo Andrija Pavlović i Sonja Lončar, da im se još jednom javno zahvalim, intervenciji na tom Brahmsovom intermecu i izvođenju Pogorelića je postala zvučna podloga mog sola o Yukio Mishimi i zapravo moja vizija njegovih 10 minuta pre nego što je izvršio to ritualno samoubistvo, boreći se opet za neke prave vrednosti. Jeste, treba naravno imati hrabrosti pa izvršiti harikiri sam i staviti 10 metara platna oko sebe, ali zapravo to je Japan, pa onda ne ovo što tu drugo da pričamo. Možemo samo da se divimo, ne moramo, svako ima pravo da to doživi kao možda bizaran čin, ali ne, ali je jako bitno uvek bilo koje stvari u životu gledati u kontekstu, što kažu šira slika, kolokvijalno, jer u toj kulturi pitanje časti, i ja često i u biznisu kad pregovaram sa raznim ljudima po svetu, uvek kažem sanjam o tom konceptu japanskog ugovora kad sklapate posao, a japanski ugovor nema materiju, nemate materijalni objekat pred sobom, to se završava rukovanjem i jednim međusobnim poverenjem i to je nešto što je meni ono ultimativni san, da barem jednom ili dva puta u životu to doživim, jer opet živimo u vremenu koje je sve samo ne moralno, koje je sve samo ne časno, a pritom ne želim da zvučim negativno, ali isto tako ne volim da ulepšavam stvari ako one same po sebi nisu lepe, ali se trudim da nađem i okruženje i prijatelja i posla kojim se bavim i ovog razgovora kao jedna slika koja vas duhovno hrani da idete dalje u tom besmislu u kome ste okruženi. Sad pričamo o Yukio Mishimi, volim da se vratim, to je da predstava A, O, E i U, je li tako? Tako je, pet samoglasnik. Ti si radio O, jer to se značilo kao odluka. Odluka, ovo isto znači kao pun krug, jer mene kao kod Petra Handkea reči fasciniraju i kao objekti, znači vizualno su oni grafički simboli i njihova značenja isto, tako da je to zapravo i za mene bio neki pun krug, jer jako je bilo teško napraviti čitavu priču, onako što kaže ono, aristotelovski početak, sredina, kraj. Za 10 minuta. Da. Ali nekako i taj Pogorelić je bio takav podsticaj, jer to je jedno toliko posebno izvođenje koje u mojoj interpretaciji zaista zvuči kao praštanje od života, ali istovremeno izabrao sam opet optimizam, jer tih 10 minuta, kao što postoji u medicini, kad vidite da smrt dolaze, vi onda premotavate čitav život. Što znači da premotavate i kvalitetne trenutke. Tako da je smrt najmanje bitna u tih 10 minuta sola. Priča je u trenutku kad nastaje smrt, solo je gotov. Tako da, opet to je priča o životu. Da, znači solo je gotov, nastaje duet, ili čini mi se možda nas bude više. Apsolutno, nikad se ne zna. Ali dobro, evo sad da se samo vratimo na nešto, na jednu transu koju smo kao počeli, a to je da stignemo do onoga kako je došao do Yukio Mishime i svega ostalog što si radio, što se tiče plesa, naravno. Da se vratimo, evo, meni je sad potpuno fascinantno. Jednu stvar koju sam čula od tebe pre neke dana, to je da si smršao, nećemo da kažemo koliko kilograma, dakle odlučio da budeš to što jesi, a bio student svetske književnosti. E sad, ajde sad, to je meni sad potpuna zagonetka. I meni. Pa to je priča kada sam završio Zemunsku gimnaziju, pošto nije bilo opcije studiranja modernog plesa
u tom trenutku u Beogradu. Sad taj odsek postoji u okviru škole Ludovića. I drago mi se klinci na taj odsek prijavljuju. I već vidim jako dobre nove rezultate. Ja imam pokušaj upisa na Dramsku akademiju, odsek za pozorišnu radiorežiju. Ulazim u to famozno finale i završavam kao prvi ispod crte. Što je onako jedna vrlo ironična pozicija, ali uvek u širom kontekstu treba dati vremenu da vam pokaže zašto je to dobro. I zapravo, da sam tada bio primljen, ne bi se desio London par godina kasnije, stipendija i zapravo studiranje onoga što je zaista na moj esencijalni habitus, a to je pokret. I samim tim, pošto sam imao tu godinu dana na pauziranje, jer kad audicirate na Dramsku akademiju, nemate prava da položite druge prijemne. Yes. Tako da sledeće godine sam upisao svetsku književnost, famoznu grupu i kultnu, jel? Ali opet sudbina je htela da posle dve godine studija tog odseka, koji je bio ono fantastični profesor i sve, me put naneo u London i prosto neka ono Billy Elliotovska priča. I to je ono kad se najmanje nadate, život vas iznenati. Dobro, a evo ima jedan presudan susret i čini mi se jedna presudna ličnost, Sonja Vukićević, je li tako? Nekako, fantastična, koja, moram odmah da kažem, ne znam da li si gledao Karminu Buranu u Srpskom narodnom pozorištu, ali žena je pokrenula pevače, žena je pokrenula hor Srpskog narodnog pozorišta, žena je pokrenula horiskinje da su u supermarketu sa sve divnim kolicima za supermarket. Vidao sam fotodokumentaciju, pogledaću, jer sada sam od nedavno i stanovnik Novog Sada. A to moramo da spomenemo. Apsolutno, da se sa punim ponosom time pohvalim. Ja zaista za mene poseban grad. A u konstelaciji svih tih gradova gde sam do sada u životu živeo, u inostranstvu, apsolutno kompatibilan sa drugim. Tako da sam samo za sada video fotodokumentaciju od Sonjine produkcije i jedini način gde sam pokušao u tom trenutku njene premijere sam bio u Beču. Da. Sam prisutan na njenoj premijeri tako što sam joj poslao preko jedne osobe buket cveća. Da, to je lepo. Ali kako ti pamtiš tu saradnju sa Sonjom Vukićević? Šta je zapravo ona uradila kod tebe? Koliko je pomerila ono što si već imao ili si se samo još više otvorio? Sonja, prelomni trenutak, zato što da nije bilo Sonje, ja ne bi dobio tu inicijalnu hrabrost koja je se onda graničila već sa bezobrazlukom kad sam došao na Londonsku akademiju, gde su mi rekli magičnu reč: ako si dovoljno hrabar, ti ćeš ovu audiciju polagati, koja je trajala 3 sata, sam došao u farmerkama, vojnim čizmama i tako dalje, apsolutno nisam imao opremu. I onda, pošto sam prošao tu Sonjinu i školu razmišljanja nemoguće je moguće, onda sam apsolutno se u to upustio. A sa Sonjom sam radio u njenoj trupi 2 godine, od neke svoje 19. do 21. Negde u jednoj fazi bio njen asistent i u jednom projektu i dramaturg. I na jednom gostovanju u Londonu sa našom produkcijom, to je s njenom u kojoj sam igrao Kafkinog procesa, su me ljudi sa Laban Akademije u Londonu i videli. Tako da je Sonja apsolutno ta ono karmička karika da idem dalje. I kada sam se onako nevericom joj rekao, ja, Sonja, mislim da će ostati u Londonu barem 4 godine, ona se samo osmehnula i u njenom maniru rekla kao: pa čoveće, nisi valjda mislio se vraćaš sa mnom. Tako da sam čak dobio i blagoslov, ili što se kaže, vetar u leđe. I to su neprocenjivi trenuci, ti zaista vredni ljudi. Video sam je pre neki dan u Beogradu, ona je jedan apsolutni borac. Često puta je bila izlagana raznim vrstama nepravde, zato što veliki ljudi uvek izazivaju i zavist. I to je prosto ono što kažem, ono ljudska greška, i prosto mi je žao što taj fabrički model pravljenja ljudske psihe ima to. Umesto da podržavate nečiju veličinu, vi se trudite da je rušite, ali ona je toliko jaka da sam ja dan danas fasciniran kao prvi put kad sam je upoznao. Jesi li to već osetio, tu zavist i to malo štavljenje tvoje kože, da to baš ne dozvoljavaš? Jesam, ali ja sam odlučio u životu da je najbolja odbrana smeh, pozitivnost, znanje, lojalnost prijateljima i odabiru ljudi. Apsolutno, osmeh je neverovatno sredstvo koje, ali iskreni, što kaže da vam se smeje duša, da razoružate drugu stranu, jer ona strana koja vam želi loše upravo to nema. I to je onaj moment da ih time zbunite. I moj pokušaj, ili bilo čiji koji je izložen neprijatnosti, i da i te ljude preobratite. Jer meni nije samo bitno da pokažem loš si, dobro si, ko sam ja, što odlučujem, ali mi je bitno da uklonim tu emanaciju te negativne energije koja je samo... Jer jako je lako biti loš.
Mnogo je teže biti dobra zato što to zahteva rad, to zahteva istrajnost, to zahteva... Rušiti stvari možete u sekundi, ali graditi kao i civilizacija traje jako dugo, a onda dođe rat i to sruši u dve sekunde i ništa time nije postiglo. Tako da jesam iskusio i zavist i razne vrste, uslovno rečeno, napada, ali ima ta fantastična rečenica Bette Davis koja je meni zaista veliki uzor jer je bila potpuno atipična heroina Hollywooda. Ona je imala to fantastičnu savet za bilo koga u biznisu. Pripremite se, ulazite u bukvalno gladijatorsku arenu i rukovodite se samo jednim geslom. Apsolutno ne treba da vas zanima da li će vas voliti, ali mora da vam je podjednako i tekako stalo da li vas poštuju. Tačno. Ali ako te svi vole, onda nešto sigurno nije u redu, jel da? Sigurno si nešto jako lošo radi u životu. Ne, onda je to suviše kao neki ono, što bi Sonja Savić rekla, cukavasa ili svećerna vodica i to je prosto jedna vrsta ono, previše kiča u životu, nije normalna pozicija i to je vjerojatno opet neki konstrukt da imate samo iluziju jer je neprirodno po dinamici života i prirode da su stvari uvek dobre. Evo, nešto sa čime si se pohvalio, čime ću ja se da se pohvalim javno, a to je da si od pre nekih 9 meseci naš sugrađanin, a onda si mi rekao jednu divnu stvar. Novi Sad meni puni baterije, ali me ne prazni. To je lepo što ti nisi Novosađanin, pa onda to drugačije doživljavaš. Mislim da je nas počeo negde da malo krnji, ali dobro, tu smo, volimo ga, naš je. Evo, došao sam da vas demantujem. Došao sam da demantujem, da kažeš da Novi Sad ipak puni baterije. Kako to opravdavaš? Meni je, posle nekih 15 godina života napolju, meni su se baterije zaista istrošile na tom zapodu. Ja sam odlučio da uzim jednu godinu, 2011. na 12. Mislio sam da neću raditi, opet sam radio. Upošao me za rukom 6 meseci da ne radim. Probao sam u Beogradu i shvatio sam, iako volim Beograd i uvek se predstavljam kao Beograđanin, posle tih 15 godina, te 2011. u jesen kad sam stigao, sam shvatio da meni taj grad uopšte ne prija. I na savet prijatelja sam proveo novu godinu do očekivanja 2012. u Novom Sadu i opet kako vam život namesti kad se najmanje nadate, dopao mi se Novi Sad i rekao sam, ajde da probamo. I evo, sad je već 9 meseci i ja sad apsolutno ne mogu da zamislim da moja baza nije Novi Sad, to su ono šetnje pored reke, to izlazi sa prijateljima u divne lokale, pre neko veče smo išli da gledamo ono serijal filmova pošto sa počinje jazz festival u Novom Sadu. Kako tu divna stvar, izađete u Novi Sad i sa 10 ljudi u auditorijumu u jednom bioskopu gledate Liv za gubilište sa Jean Moreau i muzikom Miles Davisa i potpuno ste u fazonu, Bože, vada me neće udariti grom koliko ovo sve je lepo. To su neki doživljaj u Novom Sadu koje apsolutno sam jako zahvalan tome i mene apsolutno punim. Fruška Gora je bukvalno na ono par autobuskih stanica i to su ta punjenja jer naša profesija i troši jako, a ja sam, kako sad ulazim i neke godine, shvatam da naša tela su zaista potrošni materijali, moramo se hraniti i moramo imati tu unutrašnju negu. Meni Novi Sad to apsolutno dopušta i inspiriše me. Ali dobro, to je samo adresa. Novi Sad je samo adresa, čini mi se sada privremena. Možda i to bude za uvek. Nećemo citirati adresu. Ko to zna, da može to bude za uvek i nećemo citirati. Kod tebe ima jako puno adresa. Ima. Kućnih brojeva i tako dalje. Da, catch me if you can. Ali to je samo jedan Leonardo DiCaprio. Jeste. Ali dobro. Njima hvala. Inspiracije. Tačno. Ali vidjet ćemo sada. Evo, ti si zapravo tu sada kao bazično, da ga tako nazovemo, neki basic Novi Sad, ali to te ne sprečava da si evo za 12. dana u Izraelu, pa si za 15. dana tamo, pa tako dalje. Jer i to isto ima neke velike razmene energije, recimo. Pa kada imate to po znacima navoda prokletstvo da ste big poznak strelac, da vas apsolutno ne drži mesto, jer kao da je znak Juri poznak i poznak Juri znak. I nikako da se stignu. I nikako da se stignu i to je to konstantna trka između koja te ptice trkačice. Još nema pregaženih. Mene i kad se odmora, mene može samo da opusti moju prirodu aktivan odmor. Tako i rad, pošto moja profesija je vrlo dinamična i ja sam odabrao najteži put za sebe, a to je da budem slobodan umetnik, znači za svaki projekat ja nemam fiksnu trupu, nego gostujem po različitim trupama i moje neko nepisano pravilo od kad sam ušao u biznis, da sa svakim novim projektom budem u novoj zemlji. I to je isto i način da tako otkrivam i nove kulture i zaista imam prijatelje po čitavom svetu i da u svakoj toj kulturi provedem dovoljno vremena i da ju poznam, jer to je bogatstvo. To je moj deda pokojni uvek govorio, po kome nosim ime Miloš, putovanja i strane jezice su najveće bogatstvo, pored prijatelja.
A ti imaš, hvala Bogu, jedno i drugo, naravno, što se tiče stranih jezika, to da ne pričam uopšte, ali hoću da te pitam nešto potpuno lično. Ako ti to smeta, odmah mi reci. Ne znam kakav je usud, ne znam kakva je sudbina kada ti je majka engleskinja, a kada ti je deda Irac, da li onda nosiš neki poseban usud kada ti je deda Irac? Nosim apsolutno njegov ukus za dobre cipele. Boje konjaka. Evo tu su. Irska kultura je vrlo slična balkanskoj, tako da očigledno i majka ne nikakvim čudom i nelogičnošću se osetila 68. kada je došla u Jugoslaviju tadašnju, se osetila kao da je kod kuće. Ono što je na neki način uslovno rečeno prokletstvo dece iz mešovitih brakova, što ste stalno na negde psihološki na dve adrese i ne možete lako da se pozicionirate, jer je to negde i kao kad biste pitali majku koja vam je draže dete. Tačno. Koje je potpuno nemoguće. Tako da vi ste zapravo vagabund ceo život, jer ta dinamika između dva polariteta ili ti dve kulture vas zapravo stalno naginje da putujete i da nađete to možda to treće rešenje, ili što kaže Miša, ima treći svet. I to je zapravo priča mog života. Ja putujem i pokušam da nađem taj treći dom, ali sam sad i prestao da ga tražim, nego shvatam sve te stanice na kojima se zaustavljam duže ili kraće, da su to sve ono, sastavni delovi mozaika koji je onako Milošev život. Pre nego što napravimo pauzu za reklame, moram samo da te pitam, evo, da li kada si došao u London, na Laban Akademiju, dakle, kada si došao tamo, da li si imao ipak taj osjećaj nekako Motherlanda, nekako da ti je približan, da ti je blizak? Jesam, dok nisam upoznao svoje sumanuto surove ruske profesore baleta na prvom času, koji su mi u startu izgovorili, kod tebe neće biti ništa. Zato što je to neka, mislim, stara metodika edukacije, slomiti duh pa onda trenirati telo. To je nešto, pošto sam sad i sam pedagog, s čime se ja apsolutno protim i zato ovdje imam potrebu da prokomentarišem, jer ja mislim da nasilnošću ne možete ništa postići, osim još veći povod za nasilnost ili ono bumerang reakciju. Opet kažem, jako je lako uraditi nasilno, ali onda i gradite nešto na kraće staze, jer jednom kad slomite duh, apsolutno ne možete očekujete da će iz toga izaći umetnost. Tako da je moja srećna okolnost bila da sam jako već formirana ličnost ušao u taj psihološki začarani krug i ostao sam zapamćen na Labanu kao osoba ko na prvim baletskim konsultacijama tom istom profesoru rekao, mislim da bi vama trebalo se da otkaze. Sada si to rekao? Apsolutno. I to me skoro koštalo izbacivanje iz škole. Ali, odmah u startu. Odmah sam teo da budem po čuvenju znan. Ali onda su vremenom shvatili da nisam nikoga teo direktno da povredim. Samo sam rekao mesto. Ja ću mesto, ali i vi. Ajmo da napravimo saradnju i dijalog. Bilo kakva vrsta diktature ne dolazi u obzir, jer treniramo nešto što je jako fragilno, što je puno čula, to je ljudsko telo. Kako očekujete da ono bude opušteno ako vi meni urlate uvo, od tebe nikad ništa neće biti? I to su ti neki recidivi starog načina treninga, putem agresije. To je kao neku vrsta spartanskog pospešivanja duha, ali mislim, stari Grci su imali ili Rimljani način kako to da rade metodologiju, to njihove civilizacije pokazuju. Mislim da ovi novi recidivi tog spartanskog treninga su zapravo pogubni po mlade polaznike. Zamislite da vi to radite nekome koji ima 6 godina, 7. I sve po devizom, taj divni pink svet ili beli svet baleta. Kakav paradoks. Jesi to dešavalo dalje? Ili ponovo? Onda je zaista bila nepisana aura oko mene, nemojte probati, pošto ću vratiti. Da, Sofrenović je vratio. Sofrenović je došao sa tomahavkom. Na baletsku šipku. Pre nego što nastavimo razgovor o belom baletu, pa da vidimo malo što tu sve se dešava, i onoj tvoje divnoj sponi između svetske književnosti uopšte i svega onog što pokret jeste kod tebe, idemo sada na obične reklame, ono što se mora, nije teško, idemo sada na EPP, pa se vraćamo u studiju.
ono što obećate treba i da uradite, a rekli smo posle EPP-a, vraćamo se u studiju. Večerašnji gost emisije Ćaskanje je Miloš Sofrenović, mnogo toga bi trebalo da kažem, izvođač, koreograf, pedagog, reditelj i kakaj. Ali dobro, sve je to on. Ali nema veze, drago nam da smo ga ugostili. Pa evo sad jedna fina začkuljica koja mene stalno negde iznutra češe, a to je da sam neko ko ima koliko toliko muzičke naobrazbe, pa smo stalno vodili računa o tom belom baletu, pa smo stalno govorili, aha, broj 1 ili slovo A u baletu, ljubav za ljubav, Žizela i tako dalje, beli balet i ne znam ti ja šta. A onda stignemo do toga da evo sad razgovaramo sa tom zapravo o tom, recimo, novom, modernom baletu, o onome što jeste samo pokret. Da li se to potire negde, a čini mi se da ne bi trebalo, da bi mogla da se napravi divna veza između tog klasičnog belog baleta i ovoga što sada jeste, alternativni ili novi. Mislim da isto zavisi u sredini u kojoj, mislim da u našoj sredini postoji velika predrasuda i skepsa iz pozicije ljudi iz belog baleta, da sve drugo što se tiče plesnih tehnika je manje vredno na toj lestvici. Ja ne volim nikakvu vrstu apsolutizacije ni jedne tehnike i uopšte kao filozofski princip ništa nije najbolje. Sve je to raznovrsnost ljudskog duha i tako dalje. Tako da u našoj sredini postoji ta neka vrsta otpora da se integriše više, ajde da kažemo, i neoklasika u klasičan. Jer moramo prihvatiti, kao i sa operom, opera je mnogo dalje otišla posebno u svetu, jer je to ipak forma jednog vrlo konkretnog perioda kulturno-istorijskog i on mora da ide u korak sa vremenom, kao i beli balet sa drugim tehnikama. Poštujem tradiciju, ali isto tako tradiciju, imate divan eset T.S. Eliota o tradiciji individualnom talentu koji se vama na prvom u prvom semestru svetske književnosti daje da pročitate, a to je ta priča o dijalogu koji mora da postoji između tradicije i novih tendencija. I to je zapravo moja škola razmišljenja, tako da voleo bih da ljudi iz pozicije belog baleta, evo pre neki dan je čak i objavljen jedan po meni kriminalan članak u Blicu, gde se ljudi na savremenoj srpskoj sceni koji se bave modernim ili da kažemo savremenim plesom nazivaju kao ljudi koji se samo valjaju po podu. Što je tragično, zato što je prvo netočno, drugo je vrlo nipodaštavajuće i ja ne razumem bilo kakve nazovi argumentacije koje imaju samo cilj da povrede, jer to je ono kao bumerang, kad pošaljete taj signal, on će se samo vama vratiti. I nekako, čini mi se da stalno treba ta mistifikacija, demistifikacija, da zapravo ljudi koji se bave savremenim plesom istu pripremu imaju kao oni koji se bave belim baletom. Ma naravno. I da se sve jednako radi kao ono što se bave svaki čas na Laban Akademiji koja ima po naslu škola za savremeni ples, savremene plesne tehnike, svaki dan počinjete sa baletskim klasom jer je to pozicioniranje tela i izduživanje ligamenata, sve što znamo o baletu, naravno da je to osnovno abeceda i to niko ne dovodi u pitanje, kao što savremenjaci nikada ne dovode u pitanje beli balet, poštuju ga, ali imate apsolutno, jer beli balet zahteva određene telesne predispozicije, ali ta neka vrsta arogancije koja dolazi sa strane belog baleta i ta vrsta isključivosti, mislim, meni je to prvo tužno, zato što propuštate mnogo dobrih savremenih predstava i da shvatite suštinu da to uopšte nije. Ne kažem svi, ima fantastičnih baletskih igrača koji se tekako usuđuju da ulaze u nove tehnike na svetskom nivou, kao kultna Sylvie Guillaume i još par primera, ili čak imate baletskog igrača koji je otišao u totalno punk izraz kroz pokret, kultni Michael Clark u Londonu, tako da volio bi da je kod nas da se razlabavi taj kult baleta i da on prosto, jer će on sam više prodisati. Mislim da kad se držite jedne formule, ali toliko stegnute, mislim na kraju ono najgora stvar, sami sebi ćete postati dosadni. Evo, putujući sad i skupljujući sva ta iskustva, kakva je situacija u regionu, recimo u Hrvatskoj, bio si nedavno u Hrvatskoj, kakva je tamo situacija što se tiče, ili je to isto? Moram da kažem, fantastična, dve sredine koje su na mene što se tiče baletskih predstava ostavile fantastičan utisak, počet ću opet, i zaista nisam subjektivno od Novog Sada, pre neko veče sve pohvale direktoru baleta Srpskog narodnog pozorišta u Novom Sadu, Vladimiru Logunovu, moja prijateljica i ja smo prisustovali pre par večera izvedbi Dame sa kamelijama, to je zaista bio doživljaj. Znate po čemu se to vidi? To kažu kao i u filmu. Kad vidite da je svaki član ansambla
podjednako skoncentrisan, podjednako zagrejan, uvežban i artikulisan scena, jer scena svaku grešku uveličava kao uveličavajuće staklo. To su bila apsolutno zaslužena brava na kraju i ja hoću da Srpsko narodno pozorište po tom pitanju pohvalim. I druga, naravno, sredina koja me apsolutno, što kaže, ono, oduvala kolokvijalno, to je Hrvatsko narodno kazalište, HNK i premijera, gde su doveli Vilema Forsetna, kultnog iz Frankfurt baleta i Nacho Duarte iz Španskog nacionalnog baleta, sada novog upravnika Belinske štats opere, sa njihovim fantastičnim koreografijama. Uh-huh. I to su, ono, to je nivo igrača da je ono što kažu da vam zastane dah. I onda razumete ono iz istorije baletske teorije, taj termin baletomana, ili ljudi koji su obsesivno, posebno u prošlosti, išli na balete i bukvalno imali fiksacije, što kažemo ono baletski stokeri. ali kada je umetnost vrhunska, ona vas apsolutno baca u neku vrstu transa. Volio bi taj trans da vidim na našim prostorima, ajde da kažemo konkretno za baletsku scenu Beograda. Doživeo sam i svaki put doživim kad gledam velelepnu Anu Pavlović, veliku prima balerinu Narodnog pozorišta, na koje Narodno pozorište tekako treba da bude ponosno. Ali bih volio da vidim još neka imena koja toliko vas ostave bez daha, jer Ana Pavlović je jedan zaista svetski kalibar. Da, i ono što mene stalno proganja nekako jeste, čini mi se da u poslednje vreme nema kritike, apsolutno nikakve, da dođemo do takvog članka u Blicu, koji sada spominješ, a zapravo nema realne osnove za to i nema osnove uopšte da izađe takav neki članak, jer kritike nema. Ne samo u baletu, ne samo u pokretu, nego u bilo kojoj vrsti umetnosti, i čini mi se da je to negde iščirilo. Da li je moguće da nam je sve dobro ili je moguće da smo postali toliko površni? Imate poziciju, po meni, da zaista dve fantastične kritičarke, sada da kažemo glavne državne novine Politiku, sa najdužom tradicijom, Ana Tasić za sektor pozorišta, čiji um i način pisanja jako cenim. Donedavno je baletsku kritiku apsolutno držala na jednom svetskom nivou Milana Jauković, koja je zbog tolikog otpora kada su izlazile njene kritike, su pogrešno tumačile kao nešto što ima rušilačku snagu, nešto što ima samo da za cilj da povredi i da unizi. Ne, ta kritika su bile artikulisane i te kritike su bile kompetentne i te kritike su bile vrlo potkovane, jer Milana pored baletske škole završila i francuski jezik i književnost i apsolutno je, onda kažemo, erudita, ali ti pritisci, ta bombadonja i ti neukusni komentari ispod članaka u Politici su toliko deplasirale čitavu stvar da ja apsolutno razumijem njenu poziciju povlačenja iz pozicije baletske kritike, jer apsolutno u jednom trenutku kažete, po meni ovo ne treba. Ako nemam grupu koja će me čuti, na koje je namenjeno uz najbolju nameru, iako možda nije prijatno čuti neke stvari, ali ajmo da ovo je da bi pospešili, kome onda priča? Tako da, da, moguće da će možda ipak da se pojavi neko mlađi, ali čini mi se da treba opet da postoji jako puno Miloša Sofrenovića da bi došao do kritike konačno. Ja sam glasan, tako da, ali kažem, glasan sam samo sa razlogom zato što mi živimo u sredini koja je tekako talentovana, tačno, ali ima jednu jako veliku manu, a to je prepotentnost, koja se na neki potpuno ironičan način često meni pripisuje, a ja to zaista ne mislim i neki moji i bliski prijatelji ne, zato što reći nešto i stajati za toga čvrsto ne znači prepotentnost. Tačno. To znači stajati za nečega u što zaista verujete, jer se to tiče i ja jako delim svoje uspehe sa sredinom u kojoj sam. Ja sam sad i na čelu koreografskih minijatura u Narodnom pozorištu i za svaku kandidata se borim kao da se ja takmičim. Znači, ja ne znam kako to može da izvede neko ko je arogantan, prepotentan i samo zaljubljiv. Kako bi uopšte neko drugi imao mesto? Kad bi neko imao drugo mesto, borim se za pravdu. Pred dve godine, kada sam bio član tog istog žirija, sam skoro te isti žiri napustio, kad je nepravedno bilo traženo da se jedan klinac iz Brazila diskvalifikuje, jer je na to istoj sceni Narodnog pozorišta slomio članak zbog grupe na sceni, koja je međuvremeno, Bogu hvala, renovirana, da bi onda pustili snimak u finalu na moje insistiranje i da bi on osvojio jednu od dve glavne nagrade.
te godine prva nagrada nije dodeljena. Kako je to moguće? Jeste, ako je neko tako prepotentan i neko samozaljubljiv, tako? Tako je. Ja prosto uvek se okrenem kad mi bace na mene te ono floskule i što ja često kažem projekcije, kažem, vi to meni pričate, pošto se u tome ne prepoznajem. A glasnost, to sam teo da završim, samo ova sredina, koliko god je talentovana, i tekako može da bude arogantna i prepotentna i često ne polazi od sebe, nego polazi od drugih. Ajde vidim šta drugi ima loše, umjesto da cene stvari. I navešću par imena ljudi zaista koji fantastično rade i da kažemo, bore se sa vetrenjačem na sličan način kao ja. Da. Đorđe Makarović, jeli, veliki prvak pozorišta na Terazijama sa dugom istorijom, izvođač, i umeđu vremenu luče da dalje radi na sebi, završio pozorišnu režiju, napravio predstavu koja se pripremala skoro 3 godine, procesa Decom obolelom od autizma, Žil Vernovo putovanje oko sveta za 80 dana, ispričao sa njima i naravno da mi kao članovi udruženja Baletske umetnika Srbije smo odlučili 9. decembra u pozorištu Terazijama da dodelimo specijalnu nagradu za taj trud, gde će zaista da su velike, visoke zvanice već potvrdile dolazak. Kako je moguće da jedan prvak pozorišta ima vremena da nađe da se bavi režijom, da se bavi autističnom decom, da se bavi drugim misijama koje nisu samo da pokaže svoje ono veliko umeće kao izvođača. Kako je moguće da na divna pijaniskinja Dina Čubrilović ne upiše iz prvog puta Muzičku akademiju u Beogradu, da bi sledeće godine prepoznali da ona fantastična, je sad jedan od najuspešnijih studenata na magistarskim studijama, i 20. ovog meseca u Novom Sadu, u Gradskoj kući, obeležava između ostalih umetnika 50 godina od smrti Francisa Poulenca, francuskog kompozitora. Kako su mogući ti paradoksi? Ja tu uvek imam znak pitanja. Kako je moguće jedna godina da komisija odluči da neko nema talenta, da bi sledeće godine tim istim ljudima bili fascinirani? Ja sam apsolutno, pored apsolutno neizbežne logoreje koje imam, se uvek borim za pravdu. I navikao sam da kad se borite za pravdu, što kažem, na Arendt, boriti se za pravdu i slobodu ima jako visoku cenu. Ja sam prihvatio da nosim to breme i prosto sam negde već i odolevam tim ono anti-amorovim strelama, jer mislim da neko, a nisam jedini, mora te stvari da izgovara. Jer ako ne izgovorimo, nećemo ni osvestiti. Ako ne osvestimo, nećemo ni promeniti, i onda je ovo sve što bi ono rekli veliki pisci, imitacija života, a to ne vole. Pa da li si ti onda svestan toga da i zapravo najveći problem je to tvoj, da što mnogo znaš i što znaš. To jeste delom prokletstvo, ali tu postoje fantastične tehnike kao joga i meditacija, koje vas postoje čitav vežbe. Novi Sad koji puni baterije. Ajde, ne razmišlja ništa. Dobro, meni je Novi Sad inače kao jedno seizmološko-budističko mesto, gde apsolutno, zato mi prija Novi Sad, jer ovde mogu da se isključim, ali istovremeno, pošto znanje jeste oruđe, i u konstruktivnom smislu i oružje, ja ga zaista koristim za dobrobit ljudi, i moja misija jeste u životu da se nađem mnogim ljudima, da im pomognem. Zato volim da radim i sa mladima i sa starijima. Ne proklamujem nikako prvo mesto, ne proklamujem nikakve zahvalnosti, samo ajmo ljudi da radimo. Ova sredina voli često puno da priča, a radne navike nisu uvek jača strana. Trudim se da ne generališem, ali postoji tendencija da se prenemažemo. Jer opet kažem, to je mnogo lakše. Ne može za sve da bude kriva situacija, iako situacija u zemlji nije laka. I rad je lekovit. I smeh. I smeh, apsolutno. Svaki dan u svakom pogledu sve više se smeje. Nekako dok se gledala tvoju biografiju, shvatila sam jednu stvar, da si ti sve svoje ljubavi nekako provukao kroz svoj rad. Studirajući svetsku književnost, provukao si, čini mi se, sve pisce koji ti mnogo znači u životu, za sada ih je mnogo, ali si krenuo nekako sa Marcelom Prustom, pa si stigao tu do samih kao, dobro, sad pričamo malo, moj um, ja, Marcel Proust i ostale stvari, a onda si došao nekako do Juki u Mišime, pa se tu negde samo upleo Stravinski, dobro kao Petruška, opet da vidimo šta su tu demoni, ali slučajno kao jedan kompozitor, a onda stigao Miloš Crnjanski, i to čak Roman u Londonu, i onda smo stigli do Aleksandrijskog kvarteta. Da, veliki Lorenz Dare. Tačno, veliki Lorenz Dare. Dakle, to su sve stvari koje si ti nekako, a onda još jednu stvar, da ne zaboravim, koja mi nije promakla, a to je da ono kada si hteo da se upišeš na režiju, pa je neko ko je mnogo stariji od tebe, a jeste gospodin Puriša Đorđević. Da, divni Purki. Stigao do svega toga, do tvog M sola za Trijuma, znači da si to sve ekranizuo, da se uradi. Dakle, sve svoje ljubavi si pretočio, čini mi se, u jednu, a da to jeste Pokret, a da si opet i nekako sve stvari koje si želeo da radiš u životu, opet nekako tako raširio. Zar ne? Zar ne?
Ja volim izazove i ja mislim da se svako od nas razvija kada se upusti u nešto što nije udobno. Uh-huh. Jer u protivnom, bilo kakva vrsta udobnosti na duže staze je unazađivanje i nerazvijanje dalje. I to su neki moji, to nisu momenti samo eskapizma, to su momenti daljeg samorazvoja. Treba savladati Aleksandarski kvartet, treba savladati, pročitati Aleksandarski kvartet, jer on ima vrlo jedan specifičan, da kažemo, tok svesti, kao i Crnjanski, i to su neki komadi koji su još uvek na lageru, jer je traže, ja komade imam kao neka svoja subića koja mi isto govore da nam još malo vremena i tako dalje, nije trenutak. Volim kad napravim komad, oni traju. Evo, meni je drago da je Proust bio i u Americi, i u Srbiji, i u Hrvatskoj, sad imam neke pregovori za Rusiju i tako dalje. Mislim, prosto volim, ja inače imam problem sa prolaznošću vremena, i što kaže Proust u Potrazi za izgubljenim vremenom, ali zadnja knjiga Happy End, Vreme pronađeno. I volim onda da pravim radove koji nisu samo za jednu sezonu, jer volim da se opiram tom nametnutom kapitalističkom momentu potrošnosti, tom diktomu kapitala, sve za jednu noć, sve odmah i tako dalje, jer to apsolutno utiče na duh. A veliki komadi vam daju i veliku nagradu ako se izborite. Evo, sledeći komad sa malo prespomenutom pijaneskinju Dino iz Beograda, Dino Čubrilović, će biti naša prva saradnja u kontekstu komada o velikom sada muzičaru, dirigentu i kompozitoru, što je manje poznato, Furtwangleru, Wilhelmu Furtwangleru, i komad se zove Wilhelm i sa meni omiljeni pod naslovom Anatomija volje. Šta mi trebalo da znači anatomija volje? Anatomija volje, vidjet ćete kad izađe komad, ali to je jedna priča opet umetniku koja je nepravedno iz mog ugla i drugih još istomišljenika bio optužen da je bio zapravo jedan od članova nacističke partije, samo zato što ga uzdigao sistem, i to jeste pozicija. Mi kao umetnici jesmo na vetrometini, jer se bavimo javnim poslom, i istorija, što je moja prijateljica fantastično rekla juče, da, istoriju uvek pišu u pobednici, ali nekada i gubitnici, i istorija je vrlo surova kad vam stavi žig, jako teško možete da se operete od njega, i moji komadi jesu neka borba sa raznim vrstama nepravdi, kao što Marcel Proust nije toliko nemoguć za svariti, i isto time hoću da pokažem da kroz neverbalni izraz može da se komuniciraju vrlo kompleksne ideje. Sledeće godine mi isto raduje saradnja sa divnim Velimirom Abramović, koja me pozvala u njegovoj filmskoj adaptaciji, igram Nikolu Teslu. Nikolu Teslu. Da. Pa to mora da si ponosan potom. Da. Jesam, zato što je to dirljivo, zato što čitava porodica Abramović, i poznao se sa Marinom Abramović. Tačno. I podjednako fantastičnim Velimirom Abramovićem. To je ta hrana, i zaista verujem kada vredno radite, postoje ti neki ono karmički krugovi koji vam samo pošalju stvari koje zapravo želite da radite. Jer mislim da je osnovna disciplina i uma, često nismo precizni šta zapravo želimo u životu. A mislim da često, ono, kad smo klinci, pa pišete ono Deda Mrazu, morate, ono što kažu, najkonciznije da definišete šta to želite i da budete spremni da jako dugo to želite. Jer postoji razlog zašto nešto treba da dođe posle mnogo čekanja, ili postoji razlog zašto to neće uopšte doći, ali ne treba želiti stvari samo za ono, na kraći staze ili sa kratkim dahom. I onda se dese, kad se najmanje nadate, meni Tesla moja velika fascinacija, to će ponovo LP Duo raditi muziku i saradnja, to je prvo veliki kompliment. Naravno. I apsolutno sada čitam sve moguće što je i Tesla ostavio svoje zaostavštine, i ponosan sam jer on opet dolazi sa naše teritorije. Mislim, moja cela jeste misija da pokažem da svojim skromnim doprinosom da srpska kultura i srpski umetnici apsolutno zaslužuju mesto u svetu, i kako kažem, volim da ispravljam bilo kakve nepravde koje često političke igre na svetskom nivou nameštaju, stavljaju nas u određene kontekste, i malo božem u životu da demantujem stvari. To je najvažnije. Što je u stvari najveća misija? Zapravo, što je najvažnija misao? Misija, znači pokret i misao jednako pokret, da se to sve nekako zajedno prožima. Tako je, tako je. I da je to apsolutno moguće, i da pokret bez misli je apsolutno apsurdan, kao što je misao koja nema kinetički kvalitet, čak i ako nije u formi, sad govorimo filozofski, nije u formi, ono, bukvalno
plesnom izrazu, da misao koja ne pleše, da kažemo filozofski, je isto misao koja nije, misao koja nije živa, po meni je tužna misao. Mislim, otužna misao, ne tužna. Tako da mislim da ta simbioza, mi jesmo kinetička bića, mi živimo na ovoj planeti, ova planeta rotira svaki, da mislim, mi ne možemo da, što kaže i Tesla, mislim, tehnički ono stanje nepokretnosti ne postoji. To je samo privid. Tako da mene inače zanima i dinamika života i tog odnosa, te igre između misli i pokreta i kako misao može da bude artikulisana da se ne izgovori ni jedna reč i onda uzimam jako komplikovane pisce sa kojima se emotivno poistovećujem i pokušavam ne bukvalistički da ih prevedem, nego mi oni pomažu svojom težinom da vidim i da razvijem svoju moć, da pošto moje telo ipak ima najbolji način da se izrazi više nego kroz reči. To je onda ono, kažemo, moja prva priroda je pokret, a ne reč. Iako reči volim i cenim, ti pisci mi zaista postavljaju izazov, a ja izazove obožavam. Kada je pokret zapravo ono što te pokreće i jeste tvoja osnovna misija, šta znači, koliko publika znači, Miloše, na predstavi? Da li otvara onoliko koliko treba? Ili osetiš taj input između sebe i publike? Koliko to znači zapravo kada jesi u svom komadu? Da li osetiš nekada da imaš nekada nekakvu zabranu? Da, što bi ono na hebrejskom se reklo da imate kir ili ti zid. Da, da, ali ceo izazov je, i zato recimo jako volim novosadsku publiku, pošto da sad već drugu godinu vodim Infant Festival s Milicom Konstantinović, s dragom koleginicom. Novosadska publika nije laka. Novosadsku publiku zaista morate da zaslužite taj aplauz na kraju, jer sam imao prilike pred istom da igram. I kao i sve u životu, morate da normalno, bilo bi neprirodno da nemate zid na početku, jer postoje određena vrsta, nije to na poverenje, to je određena vrsta, ajde da vidimo, pa ćemo ti reći na kraju kako nam se čini. I to je onda najdivniji osjećaj kada preskočite taj zid. I kada ih pridobijete, onda je sve slađe, kao što u životu sve slađe što ne dođe lako. Tako da to jeste, naravno da sam mnogo puta to osetio, ali to ono recimo posebno što volim kod novosadske publike, nema foliranja. Da ne možeš izlagati, da. Nikako, nikako. I to je, nema puno takvih publika. Imate puno publike koje su kurtoazne, imate publike koje su apsolutno odbojne. Novosadska publika ima tu taj divan kvalitet da je vrlo edukovana, ima taj divan kvalitet da očekuje mnogo, ali isto tako ume vrlo da pokaže zahvalnost. Živimo u vremenu gde ljudi nisu spremni da pokažu zahvalnost, jer oni to smatraju kao da je to ono pokazivanje slabosti. Ne da Bože, da kao što sam ja sad spomenuo neke drage kolege i prijatelje koje cenim, kao da je to, šta sad ti njih hvališ i šta je to, to je stalno neka ono stanje blage paranoje, ali ja zaista mislim da ono osnovno deljenje i onaj osnovni respekt, ako pokažete nešto, mislim, stvari u životu su mnogo jednostavne, ako je dobro, aplaudirajte, mislim, nešto sad kalkulišemo, da li je to dobro za bravo ili nije, prosto kada uspostavite tu emotivnu konekciju, ne cerebralnu, onda se dešava ona prirodna interakcija i to jeste pozorište, stvar momentuma i nijedna ta reakcija. Čak i ako publika dođe ista ponovo, će na drugačiji način reagovati kao i u životu. Stvari su neponovljive i zbog toga ih treba napraviti posebno. I svaki put se drugačije zapravo doživljava ista predstava. Tako je, tako je. Dva puta ne ulazi to isto reku. Naravno. Evo, spomenuo se si Infant, selektor 2013. i za 2014. Tako je. Kako si se osetio u toj ulozi? Kada su te pozvali, zapravo, verovatno ti se mnogo dopalo to. Malo me je uplašilo na početku, zato što vas prvi put sam ulazio selektora i pozovao vas za jedan festival sa dugom tradicijom i to još da vaše prvo testiranje bude na jubilarnom izdanju tog festivala 40. Znači morate da opravdate 39 godina negovane publike i postojanja i sad vi dolazite kao evo ja sam novi i kao nemojte me streljati. Tako da sam se odmah zamolio direkciju da uzme kao ko selektor je prosto bio preveliki zalogaj. Ja sam teo sa ko tako da su Milica Konstantinović i ja smo postali taj dvojac koji fantastično funkcioniše zajedno i kažemo položili smo taj test ovog leta sa našim prvim izdanjem kao selektora
Infant 2013. I pozvani smo, pošto uvek mandat na 2 godine, da vodimo i 2014. Selekciju smo već završili za 2014. Sada ide ono Don Kihotovsko, ove gde su novci, da bi sve to priuštili. Imamo divan tim i u Kulturnom centru Novog Sada, koji stoje kao logistička podrška festivalu. Dinamično je, neizvesno, uvek ima ono problem da ćemo sve dobiti vize za izvođače, nećemo, da će sve dobiti sobe koje žele, dnevnice, honorare, ali je veliki izazov i velika čast. I ono što mi je isto jako hvala novosadskoj publici, neizmjerno su nam prilazili posle predstave da nam se lično zahvale Milici i meni, jer su nekim stvarima bili dirnuti, neke stvari su tele da prodiskutori im nisu bile jasne i to mi se jako dopalo jer su želeli dijalog. Nije bilo da odete sa nekim licima koje ne znate da su kisele ili nisu, tako da ni ne znate šta su mislili, jer mene jako zbuđuje komunikacija. Nemam problem sa kritikom, volim da mi neko ukaže na nešto, više imam problem sa ćutnjom. Ja se sećam, Infant mi nešto znači kao stvar koja treba da se vidi, koja mora da se vidi, ako naravno i ole malo poštujete sebe, ali nešto što jako dobro pamtim jeste jedna predstava Fabrika ljudi, jednog češkog teatra, jedne češke trupe i naravno Nevidljiva veštica Zuri u tebe, jedne opet španske divne trupe, toga se sećam kao zaista nekako krajnjeg dometa Infanta kojeg sam ja mogla da živim i da vidim, pa hoću da pitam da li Novi Sad ima mogućnost i vidi taj prostor kod tebe, pošto si sve obišao što si mogao, imaš jako puno iskustva sa strane, da li ti je dao tu slobodu da kao selektor možeš opet da dovedeš tako nešto, a da ne zaboravimo? Milica i ja smo dobili neizmjernu slobodu jer to je bio i Milici mi moj jedini preduslov. Ili ćemo raditi u punoj slobodi, znači apsolutno apropo japanske kulture, ili ćemo dobiti to poverenje ili nećemo sarađivati. To je bila neka vrsta, da kažemo, konstruktivnog ultimatuma, jer u protivnom, ako vi dobijete pravo da budete selektore, a istovremeno dobijete ograničenja, onda znači da negde postoji nepoverenje. Što nije bio slučaj, ovde su nam zaista iz Kulturnog centra Novog Sada vrlo ukazali poverenje. I Milica i ja smo i osmislili da tema festivala bude jedna ove godine. Nećemo još otkrivati temu za sledeću godinu, ali je jako fina. Tako da su sve predstave bile pune, što nam je zaista i Milici meni bilo drago. Bilo je divno da ugostimo kolege iz Hrvatske, bilo je divno da ugostimo kolege iz Belgije. Tu su bili razgovori posle predstava. Kao što sam rekao, Đorđe Makarević, imali smo jedno vrlo atipično zatvaranje festivala jer smo hteli asocijacije za decu obolele od autizma da damo tu priliku da je na svetskom, kažem, međunarodnom festivalu jedna takva predstava stoji rang u rang sa tih 12 zemalja koliko je bilo u selekciji, da baš oni zatvore, da se borimo i protiv bilo kakve vrste diskriminacije. Oni su dobili apsolutno zasluženo ovacije. Mislim, to su ljudi koji sad vremena pričaju tekst, a mi ih smatramo da kao nisu podobni za društvo. Tako da smo se, rušili smo i te neke brane. I to je to što je Infant, jer smo hteli da ispratimo taj duh Infanta, to je da otvara te horizonte, da ne otkrivamo toplu vodu, nego da samo otkrivamo tu slobodu i tolerantnost prema drugima. I bilo je i nama jako dirljivo zatvaranje, smo posle imali tribinu i zahvalnost roditelja te dece i njihovu sreću da igraju onako jednim poznatim srpskim narodnom. Znači, ono, samo pustite maštu na volju i uklonite zavist i pravit ćete bajke. Za sam kraj, koja će publika najpre da vidi ono što ćeš da im pokažeš, ne da im kažeš, nego ti kroz svoju umetnost pokažeš? Ovog puta će biti publika koja ima tu, jako sam ljubomoran, nevjerojatnu prednost da na dnevnoj osnovi jede belgijske čokolade. To je belgijska publika. Sad ulazim u proces proba. 23. januara u divnom Antwerpu. U Belgiji ću zaigrati u jednu od uloga Crnog labuda u produkciji belgijske trupe MES. Sada uskoro kreću probe. Radujem se toj prilici. Radujem se da sam tu audiciju dobio. Radujem se da upoznam kolege, jer će kolege na projektu biti iz Kraljevskog flamanskog baleta i ljudi koji su igrali sa engleskim nacionalnim baletom. Znači, opet moja prilika za neki novi rast.
za neko opet pokazivanje kako modernjaci mogu da se okrenu ka klasici, te molim klasičare da nemaju problem sa našim valjanjem na podu. Tako da sve u svemu, to je sledeća premijera i onda u nekom trenutku bi priča o Furtwängleru trebalo da izađe i jedna divna isto saradnja sa Đorđe Makarovićem, o tom potom o tome i jako je malo vremena. Ali se trudim da ti 24 sata, barem isfoliram sebe, da ima više. Zahvaljujem ti se puno na učešću u emisiji Ćaskanje. Ako slučajno jeste negde upražnjeno mesto za Sančo Pansa, kako kaže moj poštovani kolega Đenko Maletić, tu se prijavljujem se, pa ako su sa tebe trenjače, to baš tu, pa šta sad moramo nekako da se izvorimo protiv? Pa ja sam svi isto želao malo da budem Sančo Pans i ja bi malo da imam nekog magarca na kome onako skakućem. Nije ni to loša pozicija, jer nije lako uvijek biti na vetrometini, ali kažem, pošto do neke stvari nisam došao lako, onda ne želim ni od sada da te stvari budu lake, jer hoću da iskoristim taj trening nelakoće u svoj razvojnom putu i na tom putu želim da puno toga podelim i sa ljudima i zato što više ljudi uključujemo u svoj projekat i na kraju, ajde da sumiramo, deliti radost je jedini smisao radosti i umeti radovati se za nekog drugog je zapravo nešto najlepše, pa onda se opet vraćamo na taj pun krug, ne znam u kojoj se prepotentnosti tu priča. U večerašnjem emisiji Ćaskanje Miloš Trenović pokuša da mu objasni nepodnošljivu lakoću življenja. Razmislite o tome jako dobro, o tom punom krugu, a onome što može da bude čak i onaj butu ples i onome sve što jeste budistička religija. Razmislite dobro, kaže Miloš, da postoji joga i sve ostale stvari, a da je smeh zapravo najbitnije, najvažnije oružje i oruđe. Hvala ti još jednom što si bio gost. Hvala na divan gostoprimstvo, zaista. Vama hvala na ukazanom poverenju i vremenu. Želim vam svako dobro, doviđenje i prijetno.